Jedna od slabijih sezona fudbalskog kluba Radnički završena je odbranom statusa superligaša. Da je fudbal igra u kojoj je sve moguće, pokazale su upravo Nišlije ove sezone. Bleda i neuverljiva igra i zadovoljenje sportskih apetita ostankom u ligi podelile su Nišlije. Ovo je kroz Radnički, naravno. Sve najbolje u novoj sezoni. Dosta neuspešno. Zbog čega? Pa, iz više razloga. Mislim da je prevashodni razlog zato što su mlađe kategorije zapostavljene i da bez mlađih kategorija nema fudbalskog kluba ili bilo kog sportskog kluba. Pa ništa posebno. A što se tiče ovako, ko vas je od igrača očarao, ko vas je razočarao u ovoj sezoni? Pa niko posebno. Svako greši. Sportska javnost Niša kao jedan od razloga vidi i manjak sportske sreće. Sve je počelo od onog kiksa golmana još na Malti, kada je Radnički već viđen u narednom krugu kvalifikacija za Ligu Evrope. Jednostavno, zaista puno malera, nije bilo ni sportske sreće, ali puno je razloga zašto je sezona bila turbulentna. Promenjeno je 4-5 trenera, svaki trener je dovodio po 4-5 nekih svojih igrača, pritom neki od njih su zaista bili sumnjivog kvaliteta, jednostavno niti su uverili nišku publiku da vrede, a jednostavno su bili tu na platnom spisku. Kažem, eto, sve je bilo tako turbulentno i dobro je da smo na kraju izborili opstanak. Stanković smatra da bi se omasovljenjem Nišlija u Radničkom vratili i rezultati na Čair, a sa rezultatom i publika. Ono što bi ja voleo, to je da se golman Aca Jovanović jednog dana vrati na Čair. U ovom trenutku to možda nije realno, ali kroz par godina zašto da ne. Veliki navijač Radničkog koji je ovde bio i na obeležavanju stogodišnjice kluba, eto, voleo bi da se on vrati, ali kažem, ima puno niških igrača koji su iz Niša otišli, neki kao vrlo mladi, neki kao malo stariji. Neophodni su igrači iz Niša, neophodan je trener kome će biti ukazano poverenje na neke duže staze i verujem da iz utakmice u utakmicu, iz kola u kolo, vraćaće se i polako publika na Čaj. Pojedine Nišlije su davno odustale od Radničkog. Ja navijam za Radničko, ali ne pratim više 10 godina, dok je Pix igrao, tad sam navijao. A zbog čega ne pratite Radnički? Pa, ne znam, tužno pitanje. Radnički je u tek završenoj sezoni ostvario 10 pobjeda, 8 nerešenih rezultata i čak 21 put bio poražen.